Miljana Kulić napravila je veliki problem. Kamere reality Elita 8 zabeležila je nezapamćen prizor u apartmanu Miljane Kulić, koji šokirao gledaoce. Naime, u toku snimka primećena je totalni nered i haos u prostoriju u kojoj Miljana provodi svoje dane. Gledaoci realitija su bili zgroženi prizorom kojim je prikazan. Odeća i različiti predmeti razbacani su po podu, dok je sto bio pretrpan prljavim sudovima i otpacima. Ovaj prizor izazvao je lavinu komentara na društvenim mrežama, a mnogi su izrazili svoje negodovanje i nevericu. Sada se oglasila i njena majka Marija Kulić. Naime, Marija su na Instagramu poslali fotografije uništenog i demoliranog apartmana, ali ona svoju ćerku ovog puta je branila. Marija je poručila osobi koja je poslala fotografiju da će Miljana sve srediti kada bude došla sebi. Sredit će Miljana. Htela je da bude više u programu. Sredi ona to za jedan dan. Čak mislim i da je čekala nedelju da bude više vremena, jer nema emisija. Nemoj da radi druge stvari, a čišćenje će svakako biti, napisala je Marija na Instagramu.